10 je, ali voli jest smegmu. 10 je, ali svaki vikend ide u klub. 0, onda ima neki poremećaj sigurno. Ok, razumljivo, žena van kuhinje. 10 je, ali pije pivo. 0, teška 0. Kakvo pivo, vodu nek pije. Kakva voda, znoj neka liže, kupus neka cijedi, šta hrana, ručak, kruha i masti i zasiti se. I još je nešto rekao, ali su ga izrezali, ko zna šta je sve iznabadu. 10 je, ali nije zaljubljena u tebe. Pa 10, ne mora svaka biti zaljubljena u mene. A nije ni jedna, nemoj si laskat. Iako, ne znam, trebala bi biti, ali dobro. Vidi se da ne znaš, trebalo bi špricu HRT zabranit zakon. 10 je, ali je koketna. Pa zavisi jel sa svima ili sa svima. Ne, samo s tvojim psihijatrom. Onda je 0, šta će mi tako ako je sa svima. U stvari to je dobro, to je 10. Šta, kako sad to, aj 10 klekova. 10 je, ali ideš joj na živce. 10, idem svakom na živce. To. Slažem se, ali kako se onda svakoj sviđaš? Inflacija mozga. Kome najviše ideš na živce? Vama. Laž, ide meni.